Prema rečima Desanke Milanov, koja je predsednica Komisije za rodnu ravnopravnost, nastavljaju se aktivnosti planirane za ovu godinu. Pa mi u okviru aktivnosti za 2022. godinu smo predvideli uglavnom programski sve ono što smo radili i u prethodnom periodu, a to su obuhvaćene sve teme i zdravstvene zaštite i socijalne zaštite i zaštite starih lica i zaštite dece i kulture i sporta. Znači, to je nešto što traje kontinuirano i to je nešto što mi ovako sa uživanjem radimo. Zašto to govorim? Zato što mi ne tretiramo ravnopravnost, kad kaže se ravnopravnost, uvek neko poistoveti ravnopravnost suprotnih polova, mi govorimo o usluzi koja je dostupna svakom sugrađaninu naše opštine. U ovom trenutku krenuli smo sa tim, ajde da kažem, učestvovali smo jednim projektom kod švajcarske donacije, dobili sredstva i onda smo radili radionice po selima i videli smo da su žene zainteresovane da se uključe u društveni život, tim pre što one nigde nemaju nikak, one su nevidljive, one su neko ko održava domaćinstvo, održava porodicu, ali su potpuno nevidljive. Pa smo onda shvatili da mi treba njih da uključimo u život, društveni život, naravno uključit ćemo ih i preko izbora u mesne zajednice, koje očekujem u ovoj 2022. godini. One će naravno učestvovati na izborima kao što se biraju odbornici i na takav način će biti izbori u savete mesnih zajednica i imaće priliku da se prosto vide, prosto da daju svoje ideje, svoje projekte na uvid mesnim zajednicama, a mi ćemo to logistički da podržimo i da pomognemo koliko možemo. Šta se ovde dogodilo? Mi kad smo shvatili da i kulturu treba da približimo ruralnom stanovništvu, onda smo u prošloj godini održali 4 pozorišne predstave. Bile su u Darosavi, u Venčanima, Raniloviću i mislim da je u Darosavi 2 pozorišne predstave održano. Onda smo krenuli posle renoviranog doma u Orašcu, krenuli sa tim pristupom da organizujemo i mi otvorimo taj dom, odnosno tu salu renoviranu u Orašcu jednom pozorišnom predstavom. Dogodilo se to, planiramo za 1. april, neće to biti april ili li, ali je urnebesna komedija i baš da se nasmejemo na taj dan. Eto, to bi bile te aktivnosti. Mi smo, mogu sa ponosom da kažem, da smo iz tog projekta, odnosno radionica koje smo po tom projektu održali, izvukli jednu dobru stvar, žene smo osnažili da naprave svoje udruženja, one su prvo bile zainteresovane za zadrugu, ali to je jedan komplikovan oblik organizovanja, onda smo ih, ajde da kažem, podržali u tome da naprave udruženje i tako da sada postoji udruženje žena u Orašcu. Nakon toga su već se javila žena iz Stojnika, održali smo jedan kratak sastanak sa njima i mogu da vam kažem da sam bila iznenađena prisustvom žena koje su se oduševile, ne zato što ne znam ko je njima tu radionicu održao, nego zato što smo im prosto na jedan običan način rekli da one zaslužuju da bar 2 sata ili sat vremena u toku jedne nedelje ili 2 puta nedeljno imaju pravo na svoju, a ja kažem, na svoje olakšanje života, da sede, da malo popričaju, da podele iskustva, što iz porodice, što o deci, što o školi, da ukažu na neke probleme iz svoje sredine i mislim da smo uradili dobru stvar. U ovom trenutku imamo zainteresovanosti žena iz Gornje Trešnjevice, imamo zainteresovanost žena iz Venčana i poradit ćemo malo i na, eto, prepoznate, odnosno, da ne kažem prepoznaje, nego prosto da budu žene vidljive i iza bukujskih sela. To je naša misija i mislim da ćemo na tome istrajati. U kakvoj je urnebesnoj komediji reč, samo još da kažemo našim gledalcima? Ja mogu da kažem da ne bih da ja otkrivam ništa, to je jedna urnebesna komedija u kojoj igraju Srđan Ivanović i Mina Lazarević i to je priča koja je baš urnebesna komedija, tako da neću da otkrivam nikakve pojedinosti, ne znam baš tačno ni sadržaj predstave, ali prosto pozivam građane da dođu u Orašac, da posete tu pozorišnu predstavu i da se eto lepo družimo. Predstava je sutra? Sutra u 19 sati u Domu kulture u Orašcu, ulaz je slobodan.